Naravna stvar da ja radim 24 sata, znači to svi znaju, ljudi koji su oko mene i ljudi koji su, koji gledaju, nemaju naočare na očima, jednostavno vole da vide optimističnu stvar i vide ono što je dobro, a ne ne traže dlaku u jajetu, znači prosto to vozilo se nikada ne koristi u moje privatne svrhe, nego samo u službene svrhe. Dobro, i kako komentarište to što su fotografisali vaš auto ispred vašeg dvorišta? Naravno, ja kada dođem sa puta, naravno je stvar da ću odložiti svoje lične stvari, znači i kofer, znači koji kada se vratim iz Beograda, kada idem sam ili kada dođem u Čačak, Kraljevo i tako dalje, znači svoje lične stvari ostavim kod kuće i to vozilo naravno parkiram, znači ne vozim ga u svoje lične potrebe. I nema ne vidite nikakvu spornost tu što je auto ispred vašeg dvorišta, a ne ispred... Pa tamo posla, mislim, da zaista ne vidim nikakav problem. I ne vidite nikakvu spornost tu što je auto ispred vašeg dvorišta, a ne ispred... Pa tamo posla, mislim, da zaista ne vidim nikakav problem. I ne vidite nikakvu spornost tu što je auto ispred vašeg dvorišta, a ne ispred... Pa tamo posla, mislim, da zaista ne vidim nikakav problem.